Zdravo svima i dobrodošli u našu baštu. Evo danas na redu su hortenzije. Imam zapravo dve nove makrofile, ali različite vrste. Sadim ih u baštu. Pokazat ću vam gde i kako. A takođe, hoću da vam pokažem kako danas izgledaju posle 10 meseci reznice hortenzija koje sam razmnožila od jedne naše obične hortenzije. I još dodatak svemu tome je ponovo razmnožavamo ovoga puta hrastolisnu hortenziju. Tako da ostanite do kraja ovog videa. Pre nego što započnemo čitav video i čitavu priču, zamolit ću vas samo da se subscribe-ujete odmah na naš kanal. Time nam činite ogromnu uslugu i takođe očekuje vas puno videoklipova o biljkama, pa ukoliko volite biljke, na pravom ste mestu. Možete da nas pratite i na drugim društvenim mrežama gde često objavljujemo šta se dešava u bašti, kakva je slika trenutna u bašti, koji su to najlepši prizori. Kao na primer ovaj ovde trenutno. E sad, ajmo na hortenzije. Dakle, ja sam kupila dve nove hortenzije, možete misliti kao da ih nemamo dovoljno. Šalim se, hortenzija zaista nikada dosta u bašti. I sad, pažnju mi je privukla ova bela hortenzija, to je makrofila i zove se Emile Mulier. Ja mislim da ja to dobro izgovaram, ako je dobro napisano, ako nije neka Emily. U svakom slučaju, to je dakle makrofila, ima velike bele cvetove i dosta obilno cveta. Ja tamo već imam u tom delu gde planiram da sadim, već imam Anabelu, ali evo želela sam i malo neku drugačiju vrstu, čisto da budemo u istom tonu, znači ista boja bela, prati taj senoviti deo. Nekako mi se čini da bela boja u senovitom delu onako najviše otvara, pošto je dosta taj deo bašte mračan. A ovo je specijalna vrsta koju ja nisam mogla da odolim. To je čipkasta hortenzija, u pitanju je Aspera Hot Chocolate. Ja je do sad nisam videla. Pogledajte kakve ima listove. Ljubičaste sa druge strane. Inače su takođe plišani listovi na dodir u odnosu na ovu, čiji su listovi glatki. Veći su, očigledno, i bit će čipkasti. Navodno ima isto dugačak period cvetanja. Ništa, idemo u deo bašte gde ćemo da ih sadimo. Evo ovako. Možda ovde nije baš prilika sad da gazim s obzirom na novu travu, ali trudit ću se da što manje gazim. Dakle, ova Aspera Hot Chocolate će ići ovde, tako da će jedna od ovih plućnjaka da bude prebačena na drugi deo, sa druge strane. Tu imamo uglavnom hladovinu, nekad pre podne imamo malo sunca. Mislim da će i sve odgovarati. Imamo tu sprovedeni kap-u-kap sistem. A druga će ići ovde na ovo mesto. Dakle, ovde imam već jednu čipkastu hortenziju, samo roze boje. Tako da će ona sada da bude u vezi sa tom čipkastom sa druge strane. Ova je roze, dakle ova će biti ljubičasto roze, bit će tamnija. A tamo idemo na belu hortenziju. Ovde nam je ova seoska u burencetu. Anabele su ovamo i ovde je ova obična Anabela. Tako da jednoga dana kad one budu sve bile razvijene i velike, mislim da će ovaj deo mnogo biti lepši. Sad ću ja da rasklonim ovde što imamo. Ovo je verovatno smeće, ne verujem da je ovo zemlja. A ne, možda i zemlja čak. Da, zemlja. Znači to da rasklonim, sklonit ćemo i ovu zelenu saksiju. Ona tu više neće da stoji. Tu ćemo da stavimo neku od terakote. A ona isto mala ide sad u đubre, pošto je polomljena. Eto, tako će to da izgleda. Ništa, idemo sada da sadimo.
Pre otprilike 10 meseci uzela sam reznice ove hortenzije. Ovo je stara seoska hortenzija, da kažem obična, roze boje. U ovoj saksi, u ovom burencetu imamo kompost, dodajemo stalno, nije presađivana dugo. I dakle, uzela sam te reznice, sad ću vam pokazati kako one posle 10 meseci izgledaju. Evo su. Dakle, ovo su reznice koje su uzete pre 10 meseci. Sve vreme su bile u istoj saksi, ja ih nisam dirala, međutim desilo se zimus da sam ih stavila na istočnu stranu i zapravo je bilo toliko toplo nekoliko dana za redom da su njoj listovi se osušili i opali. I tu sam ja nju ostavila da vidim šta će dalje, naravno zalila i sve to, da vidim šta će dalje da radi. I ona je opet krenula. Tako da, eto, ima nade, nemojte da gubite nadu kad se desi tako nešto. Sve vreme je bilo na toj istočnoj strani. Malo su i možda zato i ovako listovi više žuti nego što treba da budu. Mislim da je isto već odavno je mala ova saksija. Ja sam želela to da snimim, pa onda sam možda malo i odložila presađivanje. I evo, ja sam sad pripremila zemlju. Njih ću sad presaditi u ove saksije. Znači, to je malo veća saksija od ove trenutno u kojoj se nalaze. U stvari, ovo su saksije u kojima sam ja sad dobila hortenzije. I one će biti u tim saksijama sve do sledećeg leta, odnosno proleća. Na proleće ću da ih presadim u baštu, jer i dalje su one previše male i previše nežne biljke da bi one sad celu zimu bile u bašti. Mislim, to sad ja nešto tako kontam, a vi sad ako mislite i ako je kod vas neka druga priča, naravno probajte, što da ne. Ja sam uvek za to da se nešto isproba. Ajde da vidimo kako je razvila korenje. Šta ima da nam pokaže ovo? Sasvim solidno. To bih rekla, solidno. Razdelit ćemo ga. Naravno, gledam da što bolje, što manje da čupam, nego da ide nekim prirodnim tokom. Tako, i evo, ovo će biti ovde. I sad ćemo tu da napravimo malo rupicu. Trava kod nas je u procesu obnove, tako da mnogo ne pazim na nju. Eto, ovako smo dobili 3 biljke, sad ću da ih zalijam. Takođe, kao prihranu koristim ovo sporo otapajuće đubrivo supstral, odnosno osmokot. Ovo je baš za hortenziju rododendron, jer to su ipak biljke koje imaju malo specifičnije zahteve od drugih biljaka po pitanju prihrane. Tako da ću ja tu malo da stavim. Kažem, ovo je već zemlja za hortenziju, odnosno rododendron. Ja inače tu zemlju gotovo nikad ne koristim. Evo, sad sam je uzela zbog ovih hortenzija, jer mi je cilj da, s obzirom da je ovo hortenzija koja može da menja boju, sad bih već voljela malo da vidim i tu plavkastu boju. Te zbog toga ću ja sada da je stavim u ovu zemlju i naravno, a o tome možemo da snimimo jedan poseban video. Mogla bih da dodajem određene stvari, na primjer kafu ili šta znam, neke još iz kućne radinosti, dodatke da bismo učinili cvetove plavičastim. Ja sad ne znam da li će ona zapravo stići. Trebalo bi da ove godine i cveta. Ja verujem da hoće, da će možda 1 ili 2 cveta. Slikaću vam i obavestit ću vas o tome ukoliko se to desi.
Ok, a sad kao što sam i obećala da uzmemo reznice od hrastolisne hortenzije. Dakle, sipala sam običan kompost, kupovni ili bilo koju običnu zemlju i dodajem malo vermikulita da bi zemlja bila rastresitija i da se znači ne bi pravilo neke grudve. Jer ume ovo sve da se stvrdne. Možete da sipate rizlu, znači sitne kamenčiće, možete možda malo da dodate perlita, to je odlična supstanca također. Ja sad imam ovaj vermikulit, a i prošli put sam ga koristila, pa ajde da ne menjamo tu tradiciju. Kad je već bilo uspešno. Pogledajte kako je to prelepa hortenzija. Evo vidite, privlači i pčele, razne insekte koji sad tu dremaju. Moja ideja je da ih ovdje raširim u ovom delu. Znači, uzela bih 2 još, međutim, naravno uzet ću 3 za slučaj da mi neka slučajno ne uspe. Mislim, ako nađem možda ću i 4. E sad, šta biramo? Biramo ovo drvo koje je, pošto je hrastolika hortenzija, ima i malo tvrđe grane, da, ona se udrveni. Evo ovdje je, na primjer, potpuno, to je staro drvo. Dakle, biramo ove grane koje još uvijek nisu procvetale i koje su elastične, da ne kažem mekane. Treba nam otprilike 10 do 15 cm. Ja ću izvršiti rez čistim makazama. Dakle, gledajte da dezinfikujete makaze, da ne biste nešto nekako oštetili i ozledili ovu mladu reznicu. I vršim, dakle, rez sad ovdje ispod, odmah ću da skratim ispod listova ovih drugih. Tako da, kao što vidite, imam 1, 2 i ovdje mi je 3. čvor. I sad, ne trebaju nam ovi listovi donji. Ne treba mi ni vrh. Vrh ću također da otkinem. I ovi su preveliki listovi. Znači ovdje ona bi samo gubila vlagu sad ako bih ostavila te listove. Zapravo je dovoljno evo ovo, ali naravno vi možete da secnete i ove listove kako bi oni što manje gubili vlagu. Znači taj sad korak nije neophodan, ali evo ja ću negde da secnem, negde neću. U suštini potpuno je isto koliko sam ja primetila. Pravilo je da imate neki štap i da uradite ovako, da napravite rupu. Dakle, rez je izvršen tačno ispod ovog 3. čvora, znači odatle su kretali listovi i tu sada ona ima priliku da pusti novo korenje. I ubacit ću ovdje. I tako idemo uz ivicu, ređamo jer je to bolje za drenažu. Opet ću da uzmem još 2, 3. Sad ćemo da vidimo koliko uspemo da nađemo. Znači, bitno je samo da vam to lišće još uvijek nije, to lišće, ta grana da nije procvetala, to je bitno. Znači, da ne uzimate ovu, na primjer, granu. Jer tu ona dosta gubi energiju na taj cvet. A nama treba energija da se preusmeri na stvaranje korena. Ovdje tik ispod čvorića, ispod sastava gde su listovi i stabljika. I evo ovako, ostalo nam je još da zalijemo ove reznice. Toliko
tako nemojte da zaboravite. Treba im održavati vlagu i s tim u vezi stavljam i ovu kesu. Sad mene zanima, nisam sigurna da li mi je ova bolja ili je ova. Možda je ova. Da, ova je bolja. Ova kesa odozgo služi tome da joj zadržava vlagu. Super je što ima i ovaj sistem za zatvaranje, pa možete malo i da pritegnete tu da manje prolazi vazduh. Naravno, ne treba je zaboraviti i otprilike na nedeljnom nivou treba proveravati da li je potrebno zalivanje. Stavite je na mesto koje je svetlo, ali nemojte na direktno sunce jer ćete spržiti tako ove mlade biljke, naročito dok su u ovoj plastici. Eto, i meni je palo na pamet da kupim ovu hrastoliku hortenziju, ali setila sam se da ne moram, mogu da uštedim novac i mogu da naročito učinim nešto dobro, pošto je veliko zadovoljstvo kad zapravo sami napravite, stvorite jednu novu biljku. Sada, ajde da vam samo pokažem ovde šta sam radila danas. Znači, plućnjak je prešao ovde. Tu već imam ove drugu vrstu plućnjaka, pa će verovatno nešto između doći, čisto da napravim malo granicu. Taj deo je u hladu. Zatim, tu su nam 3 nove biljke koje će, nadam se, rasti i lepo se razvijati tu, u tom polusunčanom delu. Mene ste vidjeli sve vreme kako skakućem ovde, jer trudim se da stanem na neke delove gde neću ugroziti mnogo ovu travu. Ovde je ova nova čokoladna, ja je zovem čokoladna hortenzija, ima tako divne listove. Oni su već veliki ukras. Trenutno je malo kao povijena na jednu stranu. Ja sam odlučila da tu stranu sad na tamo pošaljem, jer s ove strane će biti sunce i onda se nadam da će ona krenuti da se grana sad u ovom ovde smjeru, to jest na ovu stranu. Ovde, pored ove čipkaste roze hortenzije, tu nam je sad ova Emile Molière, ima baš zanimljivo ime. Zanima me baš kako će da bude, kako će da izgleda. Iza njih su isto Little Lime hortenzije, one su manje. I ovde planiram još nešto da dodam, ali to ćete gledati u sledećem broju. Ovo bi bilo sve za danas, tako da vas ja sada puno pozdravljam. Hvala vam što nas pratite i vidimo se ponovo uskoro u novom videoklipu o biljkama. Ćao!